Naša proslavljena košarkašica Nataša Kovačević održala je motivacioni govor na sajmu zapošljavanja. Za Noise je dala nekoliko savjeta mladima. Mislim da je ovo jedan jako lep događaj, pogotovo za mlade ljude koji žele da se zaposle. Ja ću danas ovdje održati to neko svoje motivacijono predavanje, ali zapravo kao neku priču gdje ću ja ispričati svoju ličnu priču o tome kako sam ja počela da treniram košarku, šta je bilo pre saobraćajne nesreće, kako sam se izborila sa tim svojim izazovom i eto, ono što bi ja volila, eto, da to posle tog predavanja, da ljudi možda nekako na neki način pronađu tu neku motivaciju i da shvate da se svi suočavamo sa različitim problemima, da svi imamo probleme u životu, ali da smo mi ti koji biramo način na koji ćemo sve to prebroditi. Imaš li neke svoje dnevne rutine koje ti lakše olakšavaju, tj. Olakšavaju dan i možeš li da vam kažeš neke od njih? Joj, što se, rutine nekako ne volim. Sve volim da svaki dan onako bude neka nova priča za sebe, ali ono što je meni najveća motivacija u životu, to je moja porodica, to su moji bliski prijatelji, tako da se uvek trudim da, bez obzira koliko sam zauzeta i koliko obaveze imam, da uvek svakog dana odvojim taj jedan mali deo dana samo za njih. Zašto je bitno da što više ljudi podseti ovaj sajam? Mislim da je ovo jedan fantastičan događaj iz razloga što mladi ljudi će moći da pronađu možda neko svoje mesto pod suncem, ali tako da kažem, gde će se pronaći možda u nekom poslu, a opet na neki način povezuju i kompanije, gde kompanije mogu da pronađu kadrove koji će njima značiti u radu. I mislim da je to onako neverovatna povezanost i baš zbog toga mislim da je ovaj događaj autentičan.